se čuješ? Čujem te. Jesi šminkenzi? O, bite. Are you talking to me? No, my friend. I'm sorry, my friend. I'm not Tony. I'm Rocky Balboa. What are you doing, man? I'm watching Italy vs. Sweden. Oho, very well. Well, do you start I stream? Oh, yes, I start. Oh, desi pipo, pozdrav za Luku 06, pozdrav za Stefana Kuzmana, veliki za mog predstavnika grupe. Veliki pozdrav. Idemo samo jako. Ne slišam te više, opet si mi pobegao. A? Ne daram ti više. Naravno, samo pozdrave za Kuzmana, primam go. Evo, svi like. Ja ću biti seća, pipo tako tim prvi. Tako je, idemo bre, lagano, samo pozdrav. Cepamo bre, mora skupiti. Ne može pozdrav. Seća. Piši tamo da yes. Poču live. Ostoji. Vidjeti sad ovo, odijemo metanje. Kaže, ispo si iz Arena 9. Nisam ispo iz Arena 9, ovo mi je drugi akaunt, ovo je slabiji, rekao da napoli malo ovaj klan. Seci bre, najjače. Samo seča knezova. Samo jednu struju gori. Dobro veče. Hvala ti. Hvala tebi bro. Veća. Veliki pozdrav za hvala ti. Hvala ti brate. Uo, ode kula, pozdrav za Veksija, ša. Ide sad kula i njima, ide i nama. Kulišemo se. Praci 200 dinara kilo, kozec. Pozdrav za Kaita domodo. Ali najveći pozdrav je samo za Kuzmana, primamo. Svi znaju, logističari znaju zašto. Samo Kuzmana trošimo. Samo Kuzmana konzumiramo. Nekasniš, dobrodošao u live. Samo na vreme. Veliki pozdrav i za Mariju. Ovo je Šerifović. Nećemo za Šerifović. Evo ti reči mudrosti, brate, ako ne izgubiš, pobedit će. Oho, počeo si da se obrazuješ ovaj kulturno. Tako, posto mudar, Džeki, sviđa mi se to razmišljati. Džeki posto veoma, kako da kažem, oslobođen. Relief. Nemojte Kuzman je doktor svog zanata, bre, ajde, nemojte. Jedan, Džeki, tu. Jesu, brate, tu su, braci, rastu, na četiri noge idu. Na četiri, a? Aha. Samo jako, bre, samo neka rastu. Samo prati, hoćete u klana prasa i idemo, evo, kupljanje logističara, došli da gledaju iz laba. Jesi to pao arenu, nisam, ovom je drugi akaunt. Evo, brate, imam jedno pitanje za tebe. Kaži. Za mene ili za tole? Jesi pao arenu? Samo arene padam. Samo arene gleda. Ajde, Džeki, baci like na live, nemoj da se spadaš. Ej, izvini mi se, brate, da ću baci. Izvini, brate. Idemo, gledaj sad ovo završavanje mog velikog golema. Hvala. Pozdrav za... Odim ja na neki sajt ovamo, znaš, automotive size, bla bla bla, ovo ono, kao da odradim ove... ova pitanja što treba, ono ne radi, brate, znaš, piše 404 server not found, rekomendi organizaciju i sve živo. Da bi si išao, brate. Hvala. Džabe. Džabe trošiš struju. Džabe trošiš. Idemo, ljudi, pazite ovo, ajde da dođete svi u Zlabu Army 2, vi koji nemate klan, obavezno u Zlabu Army 2. E, brate, ja nemam klan, ali nemam ni trofeje za Zlabu Army 2, izvini mi se. Koliko treba za Zlabu Army 2, šta smo rekli? O, 2000. Pa treba 800 ili 2000, ja imam, brate, neki sam... Ko je, bre, stavio 2000, bre, šta bre 2000 za Zlabu Army 2, nema 2000, 1000. Zlabu još 8, subadu 500, čestitam, ajmo, kidajte. Jel pričate preko Hangoutsa? Ne, pričamo preko ovog, kako se zove... Discorda, Discord. Znači evo sad ću vam dati link ko ima Discord može da uđe. Grupa Zvore, je Zlabu Army, uđe i cepa sa nama.
uđi iz ula sobove. Ajde, skupimo ovde za crown chest, ljudi, ajde da pokidamo ovaj crown chest, bre, znači... E, gledaj, večeras dobijem giant chest. E, ja sam dobio legi od, mislim, ispao mi legi sad. Da ga kupiš? Ne bre, nego gore mi se pojavio kad skupimo ono questo, kad odredimo. Koliko ti treba za... 400. Pojene. A koliko imaš? Nula. Tamana vreme. Znači... Biće uskoro za jedno 7 dana. Do 11. Znači, verovatno će meni izađe legi chest sledeći. Pa da. Ajmo ovako da dočekamo, Palončić. Može pozdrav Sparky. Pozdrav za Sparkija veliki. Vidi što ovo pade, jo, nemojte mi to radit. Ja ovako, ne ljutiš se valjda što ono reklamiram. Nema problema, samo reklame trošimo bre mi odavno. Samo reklame, Pink. Mi je ovaj Mitrović nazvao da ga, da bacimo i njemu reklamu, ali... Dogovorili smo se ali da ipak nećemo. Malo dao para, ne može. Prodajemo se mi za tako malo para. Jacky ima prasiće, ćemo da reklamiramo, ali Mitrovićeve. Da, pošto Jacky ima prasiće, njegove prasiće može, ali Mitrovićeve ne može. Ljudi kome trebaju prasići, se javi kod Jacky. Kome trebaju prasići, pravac u Osiponić. Hvala. I ovaj, odmah kupi prase, jedno dobije gratis. Da, kupiš dva, jedno gratis. Zlabo, te bro, ćeš da igramo neka džulu, da se sprdamo, može? Ko bezobrazno zvuči. Šta bezobrazno, pa ti reklama bre, brate, navlaka je, bude šta? Vidi šta... Pa baš je navlaka, brate, onako u kulu navlaka. Još ga reklamiramo, on se buni, je, alo, da, ne... Hvala ti za reklamu, brate. Dobio si besplatnu reklamu, brate, ej. Mitrović traži reklamu, nismo mu dali, tebi dali za džan. Evo i tako govori. A dobro, ja sam malčice bezobrazan, dečko. Isto ko jedan taksista, vraćam se ja večeras iz grada, zamisli ko je džubre, brate. Kaže mi, imam 50 evra, nemam dinare. A ja, brate, aj molim te, kaže ti to razmeni. Dobro, razmenim ja, brate, lepo te pare, vraćam se, kaže, znaš šta, pun sam ja. Šta kaže pun? Aj sad da ne... A ja tipa otišao ono 200 metra do menjačnice, razmenim pare i da se vratim. Neću ništa sad pričam, brate, glupo je, ali... Nek je živ i zdrav, samo nek uživa u poslu. Veliki pozdrav za Emira Karkelju, može pozdrav naravno. E, veliki pozdrav za Piki Srbiju koji je napustio klan, nemam pojma iz kog razloga. Ko je napustio klan? Piki Srbija. Piki i Miki. Evo, čovjek napisao, idem iz klana, ljud sam, reklamirate samo neke praci, pick up left the clan. Nema veze. Nećemo, pošto ne daje prasići, njega nećemo da reklamiramo, džaba mu sve. Jebi ga, brate, naljutio se dečko. Nema, nije nam sponsor, ne vredi, ne može, mi samo sponsor je reklamirati. Za jedno može, bar pozdrav za čoveka. Ne može, zato što nam nije sponsor. E, sto. A da mu se zahvalimo što... Evo ljudi, imamo jedno mesto u klanu, glavnom ko hoćete... Puh, kako sam pus, prko. Prso, kao oblanda. Jo, majko. Video ti nekad kako prsne oblanda, brad? Ovako sam... To je zajedna priča. Zajedna priča, brad. E, ljudi, još jednom hvali. Ja sam jednom gledao kad prsne oblanda. Šta kaže, ako postoji neko dobre volje, zamora bih ga da baci pogled na moj channel. Mnogo se trudim oko svojih klipova i svaka podrška bi mnogo značila. Ajmo, ljudi, ko može neka pogleda kod Ivana9 klip. Jesam li ušao u klan Braćalo, sad ćemo da vidimo. Jesi, evo ga, Emirati25, ušao si. Promote, evo ga, Elder, za tebe. Hvala. Hvala ti, brate. Svaka čast, brate, čestitam na Elderu. Čekaj, poz. Jacky, gledao sam malo pre tebe i Burazara, kad stigali. Nisi joj kako smo pobeđivali. Ne, neki su sad... Znaš, brate, mi je, brate, to za reklamiranje nekoga svih, brate, sad već to... Hunter, YouTube, poz za tebe. Nema velik, nema problema, Andrija. Čekaj, stani, samo da se javim. Zvaću te posle, ajde, ćao. Sečem. Znači, pozdrav veliki za Kantera, YouTube. Ajmo ljudi da skupimo još jedna fali. Ti vidio šminku, brate, sinoć, a? Ako si, brate, tako i treba, samo jako. Jeli, izglavio si, vidio šminku. Koju šminku, brate? Juče. Tebe? Sinoć.
Jeste vidio koja šminka klasična? Kako se šminkaš, gde se šminkaš, da pošaljemo neke osobe da se šminkaju. Bio sam u Smederevu, bro. Jooo, Smederevke, pazite se, stigo tole. Stigo voki sekač. Nisu, ne znaju još koliko ti dobro sečeš. Ne znaju, naučit će, naučit će. Imaju vremena, još su mlade za poljice. Vidi ti kakav push sam ja napravio. Kakav push, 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 samo push, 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 push. Sečem bre, sečem. Pa sve je ovde u redu, brate, ali gde je brada? Šta si se obrio? Slabo, jel pao Renu ili neki ACC, drugi ACC? Brate, šta će mi brada je? Drugi ACC, družem. Nisam pao Renu, sad ću da pređem na onaj glavni ACC, samo završim ovo. A ovo je live posle porodičnog blaga, pa naravno mi imamo ugovor s RTS-om. Ovaj, da posle njihovih serija emitujemo naše... Da ne ulazimo u termin, znaš. Da, zato što ipak gledani smo od njihovih serija i onda nećemo da im ulazimo u termin. Ako nas razumeš. Pozdrav za Bojana Kosanića, dobrodošao za Bojana. I svo to blago iz porodice završava u Čestove, samo da znate, tako da učlanite se u Zlabo Army 2, imat ćete koliko hoćete blago. Tako je. Tako je. Mi blago šerujemo s našim ovim drugarima. Slušam, Andrija, pričaj. Vidi ga kako trči ovaj Lumber, nekad me oduševi. Kakva brzina, ljudi, kakav spoj. Vidi ga, vratio se onaj DRTV, znaš, još izašao juče, dobro ga kliknem. Ko je taj? On je nešto koji ima mađarske slova. A, taj znam, to mi ima... Si zvali neki lik Stefan što ušao ovamo gde piše Armija, ušao dečko ovamo i sedi sam. A gle, ga je zlaja bolesnik što stavio, ajde da ga merimo. Daj bre, da postavim to. Prebaci dečka, ajde imaš sva moja ovlašćenja, dobije si. Hoćeš jednu partiju, zajedno braćalo, ajde braćalo. Sam s toba. Au, brat, kako si bezobrazan. Ko je bezobrazan? Nemoj da te čujem. Pa napravio si, ajde da ga merimo, brate. Razočarao si me ko čovjek i komunista. Ko čovjek i komunista? Pa da. Kaže, oću Emire, ajde šalji. Zlabo, jel si pao arenu? Nisam pao arenu, ovo mi je drugi akaunt, samo nemoj da se brinete za moju arenu, ništa. Zlabo, ne pada arenu. Vidi ovo sad. Ajmo, strele. E, dobro večer, Stefan. Imaš ti mikrofon. Ko je to ušao? A nisi. Golden Jet, idemo. Bacio sam Stefana i rekao dobro večer, čovek. Dobro večer. Dobro večer. Možda mu je neprijatno da kaže dobro večer. A evo ljudi, vraćaju se ljudi u klan, znači, evo ga, Acu Master Promote, Boki XD Promote. Ljudi, vi kad pređete 3K idete u glavni klan. To da znate, da odigram jednu particu ovde sa mojim drugarom, Emirom. Ajmo, sada da iskidamo. Tvoj drugar, dođi malo debeljuška s tima ovaj roštiljđicu tamo u Bihaću. Tako je, ako imaš kako se zove ćevape da nam pošalješ, da nam pošalješ. Šalj. Svaka čast, čovjek, hvala mu. Hvala mu. Božeće. Ne slava mu, nego hvala mu. A nisam rekao slava mu. Nemoj da si bezobrazan, Jacksone, nemoj, molim te, djeca su to, ipak... I evo te... A, u kom sam ja klanu, ti si Dimitrije u klanu Zlabo. Army Cats, a ovo ti je Zlabo Army 2, znači... Još Bosnu da navučemo, mora Bosnu da navučemo da krene da igra ovaj Clash. Nego neće, Bosanac. Bosnian boys. Da, i Zlabo Skarmi, to je mnogo jaka karta, to moramo da pišemo dopis da uvedu. Tako je, znači. Zlabo Skeletoni. Zlabo Skeletoni. Ove debele ćemo u Zlabo Army, one mršave, neuhranjene u Zlabo Skarmi. Pozdrav, kaže, možemo please da igramo šalje, ajde kralju. Pozdrav veliki za tebe. Nisam ja blizu 3K. Zdravo, neki, sve se radio. Jacky. Nisam, čale. Ma nisam. Mnogo vremena se probao. Zlabini cvetići, zlabovi cvetovi. Cvetovi, ruže rumene.
Ružo rumena, bez tebe ne imam sna. Ajde, ajde, kad završi, može, može, kad završi. Moj me tako vizar tuć, molim te da te ne bih. Jo. Meni još malo fali do 3K, ajde čim skupiš 3K, bit će... Mislim ne odmah, ali bit ćeš vremeno prebačen, nemoj da se brineš ništa. Nije meni nišu ti ne borio ni za hvala. Kakva odbrana, Gosan Zlaba. Kograjte, ponovo jaš. I Gosan Emiratija. Pozdrav za Dragana Drljaču. Jel ti Bora neki rod? Od tetke, babe, strine, ujne. Ovo je žensko Dragana, nije Dragan. Ispravno, Dragana Drljača, izvijeni, molim te ga, Dragana. Ja malo slabo čitam, ovaj, kako se zove u zadnje vrijeme. Čuravno jedno oko, čuravno jedno oko. Samo na le, ovaj, na desno. Samo na desno vidi. Jel tu sa vama Sonix možda nije Sonix sa nama? Nešto mu ne radi net. To me je problem, znači bi bio tu Sonix. Solo official channel, pozdrav tebe. To je neki jak kanal. Pozdrav za solo official channela. I na kanal. Ne, jao vidi promašan sada. Sada pucamo zbog mene. Ajde Dimitri uđi ti na ovaj. Ne pucamo! Jooo! Zlabo, kako se zoveš? Zovem se Aleksandar. Preživa se Zlaja. E, nećemo na hangout zato što ne mogu da kontrolišem ko šta radi i onda smo zato odlučili, napravili smo grupu na... na ovom Discordu i... od sad... Crash, ajde dođi na Discord. Da vidimo ko je još došao. Andrija DNF, evo ga Andrija DNF, dobija promote. Ajme ljudi da napravimo i ovaj klan da bude jak. Evo, join. Zovem se Aco Master. Jao bre. Čekaj, evo sad mi zabala igrica. Vidi šta učini, kakav sam nesrećnik. Koja sam arena? Koja sam arena? Arena sam. Evo šaljem ti Aco. Čekaj da otvorim samo crown chest. Na ovom accountu sam arena 8. A na onom drugom sam arena 9. Mogu u vaš klan, čerže sam 1. Možeš. Da li tiškom neko duđu glavni? Ne znam koga. Ne znam koga. Nek uđu u Army 2 za sada pa ćemo sutra mu nađemo mesto. Ajde, evo igram sad sa Aco Master. Uđu u Army 2 pa ćemo sutra da izbacimo nekog i ubacujemo tu glavni klan. Uđi solo u Army 2 pa ćemo da se prebacimo. Evo ko prvi uđe, igra sa mnom da vidimo ko je prvi. Boki. E pa. Aco Masteru, moraš da budeš brži, šta da ti kažem. Šta kaže... Neću ja tek tako da padnem ljudi. Ne padam ja tek tako, odmah da se zna. Nećemo ovo... Jesi to bio više tvoj akaunt, moj, onaj prvi? Da, ovo je onaj moj stari akaunt. Imaš Lumberjacka? Nemam bre, to ima ovaj Boki. Dakle mi Lumberjack, si lud. Pa ne bi ja i... prešao na drugi akaunt. A gdje da nađem ja taj disk? Kako gdje da ga nađeš s džepa? Skini pa ćemo ti damo link da uđeš jel. Bam! Bam! Kako bije moj vizard, doktor, ski? Daj bre kucaj, gdje da nađem ja taj... slušaj ovo moj druže Dimitrije, zvani Scratch. Kucaš na Googletu. Do you know what is Googlet? Do you know what is Googlet? You know, okay, no problem then. If you know what is Googlet... No! Ima Discord, daj mu samo link, ima Discord. Daj mi link, bre, imam ja Discord, evo ti bre, link. Evo ti bre, link, čoveče, boži. Samo kaži. Ja se zovem Dimitrije, evo ga još jedan Dimitrije, znači imamo dva Dimitrije. Dimitrije Tucović. Dimitrije Tucović 1 i Dimitrije Tucović 2. Da. Nećemo ovo, ajde ovo će. Ne bi ušao još uvijek ljucan na vas. Ko?
Ne Rakard. Ne, kako se zove, Dex Rock, bre, onaj, sećaš se Dex Rocka, ja sećam. Neće da uđu u dvojku. Evo, ušao ti je solo klan, dajmo posle promote i zapamti ko je da ga prebacimo u glavni klan. Napravo ne znam. Ne, ne! I da streamaš svake večeri, pa skoro svako večer streamaš. Skoro svake večeri, da, jaaa! Sjetkom preko dana streamamo, obavezno. Sad skupimo klan chest. Petkom, petak je dan... Gde? A, za petak. Ajde bre, Boki, vidi ovo. Dobar meč, Boki. Bolji su bili, šta da kaže. Duša streš. Voli samo cash. Ime mu je Scrash. Moderatora dajemo na 1000 suba. Znači dajemo, daćemo 3 komada da četci. 3, 4, sigurno. Čekajte da vidimo da li je došao Scrashi. Jeste, evo ga Scrashi ušao. Samo se ne čuje. Mogu bi se javio. Mogu bi Scrashi da uključiš taj mikrofon inače, pošto ti je ugašen. Evo vidim, pored tebe stoji ono ugašen. Čekaj, evo ga, uključio se Scrash. Evo ga, Scrash, naš prijatelj, dugogodišnji, poznani. Čekaj, dajde. Dobro smo. Ratnik naš. Evo, vidite ovo, napunio, mislim napunio se klan, evo da vidimo. Dima Killer je došao. Opa, da zapamtim ko si. Mateja je došao. Ko je došao, jeste ušao, koliko ima? Dima Killer ima 4k. Može onda pređi u glavni klan. Da, da. I to, sad ćemo napraviti mesto odmah. Evo, tole ti pravi mesto da možeš da pređeš u glavni klan, Dimo, ako si tu. Spremi se. Ako si tu, Dimo. U labu arbe pređu, sad ću izbacim koga sam izbacim. Tu je. Znači, sad ćeš da... Pravim ti mesto za labu arbe. Tole se kad teče sad. Gdje si? Pa kako ste me ljudi, nisam još čuo, ima 100 godina. Mislim, loš, nešto čudan glas. Evo ga, izašao je Dima, ajde. A promenio sam mikrofon. Promenio si mikrofon, uzao si neki profesionalni, a? O, profesionalni glas. Uzao bre kamericu, sjabao mi se sluša. Ne znaš, Zlajo. Šta? Kiko čuo ovog što se vratio. Dobro, Kiko. Kaže, Federico Corleone imali mjesto za mene u klanu, imam 3.4k trofeja. E pa sad... Možda uđeš, solo, možda uđeš ovdje. Dimo... Kad uđe mene da kikaju, e onda ćeš ti dupak. Tebe neću. Mi samo Scrashe volimo da kiku. Ja. Zna to Scrashe, pošto zna da će... Jer očekam dobiti 1000 subova, da konkurišem za taj... Za taj, kako se zove... Moderatora, da mogu plavim slovima ga zajebao. Ok, ti ćeš dobiješ moderatora. Ču te ići damo i dobu. Te ići damo, kasni ti Clash Royale, pa moguće da mi kasni malo. Evo, s tim dobili smo challengera. Još jednog, ja mislim. Tako je, znači samo challengere trošimo ovih dana. Dva challengera imamo. Sony i... I Bomin. Dima Killer. Kaže, mnogo ti kasni, mogu ja, u klan imam 6k trofeja. Može, naravno, za 6k trofeja može da dobiješ i pesmu, mogu da ti otpavamo ako hoćeš. Mile voli disco. Ko to ima 6k trofeja? Scrash? Ja imam 6k trofeja. Znao sam, Scrashi, da si uvijek bio onako ratoboran, da voliš da ti trošiš trofeje. Pazi ti ovaj sad push. Hvala Emire za like. Acu, ajde, budi brži malo, znači ja. Opa. Opa. Jao, na 30. Opa, odoše obe. Opa. Čekaj, ovako ide sad ovo. Vidi ovo sad. Eto, like. Hvala Emire. Hvala. Kaže, ima stvarno 6k. Moguće. Pa uđi u Army 2 pa ćemo te prebacimo i tebe, ajde. Da, znači uđeš u Army 2. Vlado, koliko si podesio ti kasni stream? Ne znam. Jedno malo duže, no inače.
Ne znam Dragana, što... uđi u Army 2, pa ćemo te prebaciti u Army 2. Polić je malo bitnik izgleda. Ne! Opa, odbranio sam se. Ja, brani se. Na 23! Znam, solo. Vidjeli smo, ušao su glavni. Dobro nam došao u glavnom. Znači da vidiš kako se brzo skuplja. Tako je bre, brani se! Da vidimo samo da li će imati. Imaće. Hvala za lajk. Tako je bre, pobjeda, bravo za Andriju. Tu sam skrem. Tu sam, tu sam. Imam ideju da ja iz laja idemo, da igramo uživo u kući kod nekog i da lupamo glavu u jaja kad nekom padne kula. Od laja ne sme, ne sme zlaja. Ajde, a co? Čekaj, pa što, to je baš dobra fora. Dobro da mi je lupa jaja u glavu. Bradi. Samo nema toliko jaja u kući. Ovo može... Pozdrav veliki za Lakija i Bakija, Emire, zašto... Unlike... Kaži... Mateja pita može li u glavni klan, čim bude bilo mesta, moći ćeš... U Jovani 2 pa ćemo da vidimo. Znači, ko je već igrao sa mnom ne može, sad... Sad sa Acom igram ljudi. Kaže, solo ajde 1 na 1, šta bre 1 na 1 hoćeš da me odereš kao krasi brsan džak. Jer sutra stream, ne verujem da će biti sutra stream. Možda će Boki da radi, sutra je onaj, ovaj utorak. Ajde ovako, play with friend, share, ajde vidimo koji će sada bude najbrži. Laki, Baki, pozdrav. Još jedan, ultra stream, ha. Ovo je, treba tu... Promina, dakle. Može sub, ako ti se sviđa live, može naravno. Hvala, pozdrav veliki za Sinišu. Tole, ćeš popravljati komp? A? Hoćeš li popravljati komp? Iskreno ti kažem, više mi to i ne zanima. Pa kad ćemo i PUBG igra? Pa od nove godine, vjerovatno. Jel igrate s Ligom? A kad ćemo Arka? Šta? Arka. Ark? Aha. Pa isto kad bi ovo, znači od nove godine uzem grafiku. Od par dana. Oho, kaže, pozdrav za Lenči Kocevu. Ajde, solo, ja posle... 2 na 2 može. E, pukla ti igra, gleda. Pukla mi igra, a? Sad ćemo da vidim. Da, da. Jej, Bosna, čekamo samo tebe da bi počeli Arka vidjeti. Ozbiljno. Kaže, ako nema toleta, nema pointa da se igra. A šta su radili? Nešta bitove. A, ovo smo izgubili, ja co ne vredi, nisam bio tu na trenutak i to je. Izašli su iz Early Accessa. Aha. Sad je 60 eura igrica. Je, da, da vidio sam, vidio sam da je... I updateovalo su nekih 20 giga u zadnjih mjesec dana. Znači, znači igrice su, kaže Bosna, napravili... Hoćemo turnir, Amire, ako imaš coins, ove... Može napraviš. Turnir, ali ne može sad, ajde, bit će subotu turnir. Nema možda sad turnira. Ne mogu sad igram turnir. Napravio bih ja, ali ne mogu sad stvarno. Dakle ti vre ove eliksiri? Kakio leksir? Ustavo, vaša, koja je ova budava, evo tebi sad. Sam suje. Ajde, solo, evo prelazim na moj akaunt, sam igrao na ovom drugom. U stvari, evo poslao mi je, ko, čekaj ovako da vidim. Ajde, idem na drugi akaunt. Ajde, idem da malo odigram drugom akauntu. Da pozdravim i ove ostale. Pozdrav za sve. Pozdrav. Kako se prebaciš na drugi akaunt, Lajo? Ja ne mogu to. Pa zato što ne znaš, nisi profesionalan vrlo, ali ja sam. Profesionalizam. Ovo je što je, opsovo je već završio svoju karijeru. Šta je rekao, šta je rekao? Evo lepo,
Hoćeš like ili dislike? Uma, ako ti se sviđa like, ako ti se ne sviđa dislike. Tvoje pravo. Tako. Evo ti dislike. Tako je, skreši, vidite. A znate, ko je vaš najveći hejter? Kreš. Čekaj da vidim. Vaš prijatelj je najveći hejter. Šta da tražim, šta da mi se donira? Ajde, može malo ove Goblin Gang. Znači 100 evra, 100 evra traži. Gang bang. Gang. Najbolje su goblini ove, goblini. Pixi je napustio klan. Dobro, Pixi. Pozdrav od Pixija, nema povratka. Tako je, vaše pravo da znate sve. Vidi, babo traži gobline, pazi da mu ne da. Čekajte, ovako da vidimo. Šta ima skreša, želite pub? Kako ne igrao, live svaki dan od 2 do 5 popodne, bum! Ko radi live? Niko. A ko radi Bosna, znaš da ja ne. Kaže, koje legi imaš neka. Na tom ACC-u, imam Inferno Dragona, Sparkija i šta imam još brši, aj svi zavrlo, da. Moram samo da kažem da taj account nije on zaradio. Da je dobio na poklon i da to nije ništa njegov drug. Bustali ga drugi kao i obično. Pa u svemu je vi. Ajmo sad svi hashtag ljubomoran. Ovo je laž, znači ja sam ovaj account dobio sa 2300. A koliko legija je imao? Pa dobro imao legija, ali njegov rekord je bio 2300, on je igrao. Pa ja bi sa toliko legija dobio, vrate. Pa jebi ga, ja sam malo pa ćeš napraviš nekod 6 legija. Pa jebi ga, sad ću kupiti legi. Ajmo ti hashtag ljubomoran, ajde. Ajmo slid, Zlabo, zašto si maknuo koa? Zato Gabro, što si imao samo 20 ovih... kako se zove? Trofeja za klan chest, to je krunica. A bilo je dosta njih koji su bili bolji od tebe i zato sam maknuo, nema potrebe da imaš... ko lidera. Mrički, poz, Mrički. Pozdrav za Mrickija. Hubomo... ljubomoran. Ja Arena 9, taj Caesar sam mi fali. Fancy King, da vidimo šta ode. Zlabo, imam 501 games, kad mi dođe legi chest u shopu, htio bi da mi otvoriš, ali ne znam dati ACC. Čućemo se pa ćeš mi dati, otvorit ću ti, nije problem, nisam ni pokazao. Evo da odigram jedan battle, ajde, traže ljudi da odigram battle. Ajde, svojim bokevim nekom. Znate, na neko predlog šta mogu da uradim sa 1400 ovih. Čega? Čega? Gemova. Da ih staviš. A čekaj, leđi čest da ti se pojavi u šopu. Jo, čekaj ovo, kako mi je lik. A koliko košta legi? A? A koliko košta taj čest? 500. Pozdrav za sve, jer sam i morao puno učiti za testove, za ispitivanja, ali ok, ne vezu. Možeš meni sutra da otvoriš ATC, može sve. Sve se može kad se... Lopno imaš ili često me zjebavaš. Važe nas, bre, 100%. Imat ću za jedno mjesec dana, sad imam 8. Evo kaže... Ajde, dobro, imam 600. Pa da, blizu je, blizu je, blizu je. Najbliži je. Oj, skreši je najbliži sveti. Hej, često kaže ime, što da radim? Kakva njuška. Kakva njuška ovaj skreš, stvarno njuška. Kažem kad se znaš. Sutra čujem da imaš 3 suba i 3 lajka, hvala Emire. Hvala lepo. Da vidimo ovako, bum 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 bum. Ti imaš 1-1, ti miraš to je. Igram 1-1, bre, malo se buđim onako, znaš kako. Aaaa, pustaš. Mogu li ko lidera u Zlabo armiji, jesi ti u Zlabo armiju, ne znam da si u Zlabo armiji. Ni on više, ni izašao bio, bre. Kaito, nisam siguran da si ti, ali ko lidera ne može, niko je dobio, Sonic si dobio zato što je zaslužio. I boss je dobio zato što je tad bilo pravilo da se dobije ako napravi 150 krunica. Da, boss je dobio davno, tako da ne dajemo više ko lidera. Mogu li ko lidera, kako bre jesi, ja se ne sećam da jesi, stvarno se ne sećam. Kako se zove u klanu, ne znam kako se zove, Luka 006 poziti tebe. Bam, vidi ovo kako je proš. Kako smo nisam u Zlabo armiji, kako smo nisam u Zlabo armiji, tako? Upisan sam bre, ne. Zlabo armiji.
Zlabo armija, da, ima zlabo armija, ima zlaja. Sad zavisi koji vam treba account. Brate, koliko ti te imaš accounta? Ojoj, Instagram samo troši. Instagram gorimo, brate. Čekaj, ovako da vidimo šta ću sad da branim. Ode kula, jaja pacu. Čekaj, ovo ćemo ovako da metnemo, ajde, ajde, ajde! Ne, ode mi kula, vidi šta sam mentor. Veš, pada kiša tamo kod vas. Pada će, da. Pa da, još malo. Skreši je tu bre, Beograđan. Hoću reći, ja, da ripanj. Kakav ripanj, evo te ripanj. Šta si? Beše? Koji beše iđa? Rušanj, još gore! Isto ti je to! Veliki pozdrav za sve koji gledaju! Hvala ljudi! Hvala na podršci! Tako je! Ali zlaja ja sam 33. mjesto u Zlabo Army! Nisam znao, e, stvarno! E, ja mislim da će ovo da dobiješ! Čuje sad, pusti sad, baci treli, čuje toren! Tako je bre, idemo, pobjeda, pozdrav za Davida Radoševića, pozdrav za Fanstija Kinga, ajde. Znači na Instagramu imate u opisu live-a imate kako sam upisan na Instagramu, ima dva naloga na Instagramu. Novim opisom Davida Radoševića, pozdrav za njega. Pozdrav za Davida Radoševića. 180 suba, hvala vam. Idemo bre. Hvala vam. Jovan Stević, pozdrav za Jovana Stevića. Možeš, u Zlabo Army 2 možeš uvek. Hvala Boki. Veliki pozdrav za Bojana Kosanića. Pozdrav za Braćarsku armiju Vanimija. Da vidimo šta ima ovde još, nema ništa na ovom akauntu zanimljivo. Samo sam hteo da uđem da vidim. Quest, ovde mi je Magical. E, dobro. Pozdrav za Mate i JT. Ljudi, jel imate, ko nema klan, evo prelazim, vraćam se na ovaj akaunt gdje ima mesta, Zlabo Army 2, ovo je glavni klan bio, a sada ćete da vidite. Ovaj. Ako nemate klan, još ćete da uđete u Zlabo Army, evo kikat ćemo Zlabo, on je nakon uga. Može pozdražno i subašno, obično JT, pozdrav veliki za Mate, a JT, može sub. Kaito ne može, kako se zove, ko lider, već sam rekao, zašto? Ja pod 1 zato što ja tako kažem, pod 2 zato što on tako kaže, pod 3 zato što Tole tako kaže. Tako je, po 4 zato što Jackie tako kaže. Ko je Jackie? Hvala ti, hvala ti. Jackie onaj jasen. Aha! Evo ga Đura, Đura se joinovo 3600. Pozdrav veliki za Đuru. Đura će još malo, Đura će da ide. Da neće ništa internet zlajao ništa od mog ulaza na stream, čućemo se. Važi Sonix brate, čućemo se. Brate, kod mene neko izbavio iz klana Zlabo Army 2, nisam izašao. Niko možeš ti... u Zlabo Army, Naruto. Čekaj da te invajtujem, Boki, ne znam kako si izašao. Može, može u klan, evo Zlabo Army 2, vidite ljudi, ajde da napunimo ovaj klan. Da i ovde pokidamo sljedeći put, da bude 10-10. Ajmo svi. Zajedno. Ajmo svi koji nemaju klan, neka uđu u Army 2. Evo ga, Boki se joinovo, čekaj ovako, promote. Možeš Mate u Army 2, slobodno. Đuro, možeš, ali moramo da napravimo mesto, samo Boki, Đuro, prelaziš ti. Onda nema da ga promota, Žan. Nema veze, neka mu stoji promote. Evo ga, Karate Kid se joinovo, pozdrav za Karate Kida. Đuro, ostani još jedan dan, dva u ovom klanu pa ćemo te prebaciti. Tako je. Možeš Mate, JT, možeš u klan, dođi u Zlabo Army 2, kaže, hoćeš 1v1 ili 2v2, čekaj, nekom sam običao da ću da igram s njim, ali ne znam kome. Uđi Mate, slobodno u Army. Dođite svi, dođite u Zlabo Army 2, pa ćemo da napravimo prebacivanje. Zlabo, jesam. Evo ti vidi. Boki da... Zlabo, imaš poruku na Instagramu Aleksa, možeš da mi otvoriš Legit Chest. Dobio sam danas, sutra da mu otvoriš. Može. Okay.
Može da se otvoreni chat. Da ti njima otvaraš live. Pa da se vidi streamo. Vazi solo. Da ima koga da krije. Solo sam obećao kako se zove da ću da igram s njima, vidiš, zaboravio sam. A pozdrav veliki za Karate Kida. To je braća Skarmija Vanimi. Čekajte, nećemo tako, ovako ćemo sad. E sad ću reći moj primjer, može braćalo, može Emire, zovi sve drugare da napunimo iz Labormi 2, da pokidamo i tu. 27, da bude tu 10 u 10, 29, mogu u klan, sutra, može Dragane, može. Može. Pozdrav za sve koji gledaju. Ajmo šaljem pa ko bude najbrži, ajde, ovdje vidim da vam je zanimljivije da igrate. Može link od Hangoutsa, nismo na Hangoutsu, napravili smo grupu na Discordu, evo grupa na Discordu, ko ima Discord neka dođe. Čekajte ovako da vidim samo poruke. Uđi na Instagram na poruke. Evo ga, Aleksa mi je napisao, može, važi, bit će ti otvoren, Aleksa, vidio sam da mi otvoriš legi čest, sutra dobio sam danas, može, e da. Evo ga, PVT, molester, evo ga i za njega promote. Ljudi, da vam pokažem šta sam dobio ovdje sad, samo da vidite, quest. Legendary chest, znači idemo da skupimo ovih 395 još. I otvaranje legi chesta. Legi chest, ljudi, znači ne, prvi put. Ne, Luturić, pozdrav, Bojanu si obećao da igraš. Pozdrav za Nenad Ursulića, ajde Boki. Šalji. Legendary. Legendary. Legendary, idemo i ovdje će da padne neki Mega Knightić. Mogu bi Mega Knight. Najviše volao da dobiješ. Najviše bih volao da dobijem Mega Knighta da se boostam odmah. Zbog ovog ovdje prisutnog, kako se zvaše, Jackie-a, samo da se boostam. Koji legi ima? On nema ni jedan legi, ima samo jedan. Šta imaš tu? Koji legi? Ovde na ovom accountu imam princezu i Ice Wizarda. A na onom drugom imam Sparkija, Inferno Dragona i ovog Ice Wizarda. Šta kaže? Da, pa odakle sad tebi legi čest, ja niko da ga dobijem samo godovi u questu. Pa sad, pao mi, danas sam, jutro sam ga dobio. Ja sam dobio jednom legi čest i dobio sam Lumberjacka. Eto. Šta to zove? Dobra karta. Evo šaljem pa kuđi da igra sa mnom, ajde. Levi, friend, share to clan, ajmo. Poželite mi sreću, otvoren legi chest, ajmo srećno, Dragana. Pozdrav za Kruna B. Ivete, ja sad ukapiram, znaš, kaže malo pre, kaže Zlaja, evo šaljem pa ko prvi stigne, ono Boki prvi stigo. A on to zna jedno 10 sekundi ranije da će da bude. A nije to taj Boki, ovo je Boki ne igra. Aha. Ovo je neki drugi Boki. Pa ja. Nećemo, ne bojimo se mi takvim malverzacijama, bri, alo. Ili mene je legend. Stvarno, ovo je scratch, misli da se mi pravimo malverzacijama. Ali ste bre, bezobrazno da je. Je li scratch, koristi golema. On voli golema. Mnogo dobra kartica ima. Golema sam. Ne znam, ja više volim kako se zove ovaj skeleton sa bomb. Ne, brate, ovo je ti mnogo bolj. Zato što ovaj napada kulu, ne skreće nigde. Šta kaže, ja sam quest skupio i otvorio golden chest. Najjača stvar ovo što su uveli ovo golden chest, znači oduševljen sam. Kaže, piši mi VLAN mreža otkazana, znate nešto o tome, ja nemam pojma. VLAN mreža otkazana, znate nešto o tome. Kao da nema interneta i... Čekaj, šta može da bude. Uuuu, to mi kaže. To mi kaže. Ode kula. Što može da bude, Zlabo idi na ja chat se pa da igramo 2v2. E pa sad sam prešao na ovaj, kako se zove. Ajde da igramo s ovim, solo, znači šalji mi na ovaj akaunt. Jel mogu Zlabormi 2, rekao si mi dat ko lidera prije 3 dana. Ne znam, ja ne sjećam se da sam ti obećao to. Možeš da uđeš, naravno. Možeš da uđeš, dobit ćeš Eldera, pa kako ide. Znači mi smo se dogovarali za... Pozdrav za Luku Stankovića. Pozdrav Luka, naravno. Mritski, ti si toliko menio, znači ulazio si, zvao sam te više puta, dogovarali smo se, ne znam više ni sam kako to... Znači zanimljivo, to pita neko Zlaju, da li se nešto seća. Zlaju, ne su, ej, ja ljudi. Realno, ko mene pita?
Šta si jeo jutro? Ja kad bi znao što sam jeo, to je bilo super. Jo, bum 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 bum. O, uzmi sa me ovaj lik. Kako smo ga izbušili, jo, vidi ti ovaj puš. Bravo za PvT Molea. Nemoj rođače, jo, dobre. Može pozdrav Straja Božić, može pozdrav, naravno. Pozdrav za Straju Božića, kaže Emir, kaži Emire, jel to pravi Mole? Ne znam, ne znam jel pravi, ne znam koliko Molea postoji. I znači, pobjeda, poslao sam ti nešto na FB, to je link koji čest će biti u questu. Otkud on to zna? Kako to zna? Evo ga Mritski je došao, čekaj da bije promote. Neki čitovi ovdje koliko ja vidim. Čekaj, ajde damo, Mritski, znači ti si beše... Da, setio sam se sad. Da li je moguće i to da se dogodilo? Znaš šta? Mritski može dobiješ ko lidera, ali ima jedan uslov. Da nikog ne izbacuješ pre nego što ti ja odobrim. Zlaboj, da ne izbacuješ nikog kad te odobrim. Tako je, znači te kad odobrim može. Šta kaže, Kaito do modo, ja sam PvT Mol Star. Dobro, Mritski, evo ti, ajde, evo, dobit će Mritski, Ado Mesan, pozdrav za Ado Mesana, evo ga, Ado. Filip Abramović, pozdrav. Pozdrav za Filipa Abramovića, Mritski dobijaš ko lidera, ajde da napunimo, da bude ovaj klan kako treba, da valja i ovaj drugi klan. Šta meni rade ovi baloni? Zovi sad, drugare. Zlabo, jel si vidio što sam ti poslao? Nisam. Čekaj da vidimo što si mi poslao. Si da vidi jebote. A vidi, ovdje ima the quest chest cycles. Aha, ovdje ima kako se ponavljaju chestovi, vidiš. Da znaš kada će šta ti padne. Legendary može u kojoj areni, znači može u svim bre arenama. Koja sam ja sad osma, znači ja sam sad, aha, posle ovog Legendary mi ide. A u devetoj mi ide, meni posle ovog sad ide. Sam ja devet. Ajde, nemo. Posle ovog mi ide, znaš koji mi ide chest? Niko ne zna. Meni ide Legendary na glavnom akauntu. Ajde, Boki. I to baš da vidim. Kaže solo, ajde uđi na jači, ajde evo. Đuro, mogu i ja koa. Ajde evo ti, ko dok ne bude. Kako se, dok ne budeš prebačen u glavni klan. Ajde, to je to, nema više. Dalje nećeš moći. Dalje nema više. Ajde, pošto ste najjači, tu imate po 3-6, evo dobili ste. Ti, Mritski, dosta to. Ajmo ovako, znači evo, napunili smo i ovaj klan. Mislim, napunili smo... Đuro, sutra se spremi da pređeš u glavni. Evo ovako. Da vidimo šta još sam hteo. Ajde bre. Aaaa, kaki prokini. Pozdrav za sve koji gledaju. Zlabu, kojem si ti turniru? Nisam ni u jednom. PvT Mole, nema više, to je to, dosta smo dali, dali smo dva kolidera, znači Đura i Mritski, Mritski zato što sam se setio da sam obećao, evo, znači da ne bude posle, obećao sam, a nisam mu dao, setio sam se na Fejsu, još kad smo se dogovarali da spojimo, pošto je on imao svoj klan, pa smo dogovarali da on pređe i to je to. Hvala Đuro, veliki pozdrav za tebe, odoh sad na glavni akaunt, odigram sa solom, jednu partiju, pozdrav za Antonija. Zlabo, kada ću ja moći u Zlabo Army? Mritski, ti si, kako se zove, ulazio, izlazio u Zlabo Army, tako da ne znam. Za sada, ja mislim da ti je okej da budeš u Zlabo Army 2 i da budeš ko lider. Eto, možeš da invajtuješ ljude koje hoćeš da napravimo i da bude Zlabo Army 2 jak. Eto, te više, otkud njima su i ovi legi.
čekajte, evo, prelazim na glavni account. Se slažeš? Je, sa solom, ajde, obećao si mu jebi. Sa solom, evo, da, ulazim da odigram sa solom. Sad sam to ušao, baš da sam prešao na drugi account. A solio... Čekaj da doniram Shonetu jednog wizarda. Wizard, gde mi je, gde je Dima killer, evo ga Dima, kako, aha, stani ovako, Dima. Dimo, ajde, pripremi se. Ajde. Koliko vas je u klanu? Uglavnom klanu nas je 50 od 50, tu završavamo cc u petak, znači petak ili subota, a u ovom Zlaba Army 2 nas je 21, tako da mesta su otvoreno u Zlaba Army 2, uđite svi u Zlaba Army 2. Da napunimo njega da bude 50. Ja dobio ukor, bio kod ravnatelja, šta si radio Filipe? Evo ga, ušao sam na glavni akaunt, ajde šaljem. Da odigram prvo. Ajmo ovako, znači u klanu nas je ovde, koliko sam rekao, danas je. Evo ga, igram sa Dimom. Uuu, Dima ima dobar dek. Dobar igra sam. Ima je profi, brad. Challenger. Ali ajde, brad. Realno, dosta toga je u kartici, iskreno. Pa kako nije, brad. Šta, dosta toga sve je u kartici. Uuu, je, ali imaju jake, gledaj se. Ali imaju jake strele, brate. Vidiš, njemu je top 12 level, jebot. Kad me ovako odigra ovog... Znaš kako sam vidio, zato što kad mi je bacio strele, skinuo mi wizarda, brate. Mog. Znači, mora da je jak, kapiraš. Moram ti sad da kopiram taj deck. Kopir, nema već što nemaš level. Niš opšta nas ne pripust, da ne... Pozdrav za Gebrosa. Pozdrav za gaming radio stanicu. Igram na dva akaunta, uđi u dva akaunta, igraj sa mnom, please. Vidi mi ga Megic. Zlabo, kaži Mritski. Ajoj, urniša se me ovdje. Koliko imaš krunica, Crash? Krunica? Ne znam, još mi pet. Kaže, pa Wizard ti level 6. Pa jebi ga, nema. Nema. Da vam ti kažem, treba 200. Otkud 200 meni? Dakle mi. I tebi. Kapiram da imamo isti problem. Pa, kapiram i ja. Vidi ovo što mi gađa ipak. E. Kaže Aleksa opet, koliko vas je u klanu, u ovom klanu, glavnom, nas je 50, a u ovom... Kakav danak na iskustvu? U onom drugom klanu nas ima... Ne vredi... Jel može klan Gang Divljaci biti pod klan Zlabo Army 2? Brate, može... Pa brate, šta će nam pod klan kad nije još napunjen iz Zlabo Army 2, iskreno? Ja sam... Pod klan, pod klana! Realno, koji će nam đavo... Pod klan... Nema potrebe, Mritski. Nema potrebe, već, znaš, već smo pričali o tome, ne znam što... To ono, znaš, kao ono, autonomija u državu... No, nema veze, kome se ne sviđa može da dislajkuje. Naravno, ja se nikad nisam bunio, kome se ne sviđa, slobodno dislajk. Tako je. Šta sad? Ali, ljudi, još 5 minuta traje live, znači, tačno 10, ja idem. Moram... Pepelju ga naš. Jebi ga, mora neko da ide da uči. Mislim ako ovaj Scratch zajeban. Ide na fakultet tako da ne ide, vidi. Ej, da po cijelu dan igrice čuje. E, vidiš ide. Vidiš, sad sam ga podsjetio da treba da ide na fakultet, sramota. Ja sam izašao u Bosni, imam 36 trofeja, ušao u Zlabo 2, da vam pomogne. Hvala ti Federico. Napravit ćemo i od Zlabo Army 2. Dobar klan. 3.6. Ja razumio da je rekao 36k, znam te ga nađe. Ajmo, svi like ako mrziš školu, tako je. Nemojte da mrzite školu, to nije lepo, gledi. To ja sam je mrzio kad sam bio mali, sad bi se rado vratio. Ajmo, mrzite školu. Čuješ li ti mene? Šta kaže, braćalska armija, čujem te brate, pročitao sam ti, kaže, ja sam kratki dušo sam.
Zaboravim da skupim 300 krunica, najmanje važi, skupi. Koliko možeš, ne moraš 300, skupi koliko možeš, znači... 50 je dovoljno. Da, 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 da. 500 je dovoljno. Svako ko skupi ispod 100, taj može traži slab Army 2. Šalice, znači u početku smo to leja skupljali po 200-300, ali sad nemamo vremena zato što mi u petak već završimo CC, to je nama cilj uvek da skupimo za 10-12 sati i onda nemamo vremena. Zadnji nitel trajao 24 sata zadnji put. Zadnji put, jebi ga, nismo bili tu, nisi morao sam jedna faks. Jebi ga bre. Nema tu opravdanja, nema tu opravdanja. Neko mora da se školuje. Dečko moli u 3 ujutru kao ljudi, molim vas zamenite me, ne mogu više. Vidiš što mi uleteš ovi malecki? Jao, vidi ih, majke. Pa gde ulećete, rođaci? Kralj si zlobao, hvala Aleksa. Znači, još 3 minuta. Ovo će biti sutra live u 9, ako dođem kući, ne znam. Ne verujem. Ne verujem da ću doći kući. Neće me pustiti Marija. Gde ćeš Minko? Gde ćeš Minko jedna? Rekao sam ti. Kako si, zlobo, dobro sam, kako si ti? Je neko šminkanje jedna? Ja bih ga, znaš da volim. Malo onako, malo bam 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 bam. Šminkin si biti. Mora batiš jedan selfie pre šminkanje. Ja, naravno, to svakog dana. Zadnji neki smo. Izgubi smo. Kako si ti, Fićo? Evo, dobro. Ne! A! Plače mi tugujem. Jo, kaže, ne moraš da učiš na puškice. Pa da. Marki kaže, poz, ne, poz, Sparki još jedan put. Pozdrav za Sparkija. Šta će da iskomentariše sad zlaje na puškice? Kako na puškice? Pa ne može na fakultetu na puškice. Dosta, Dimo! Samo ono, ne ide na puškice, sam kupio onaj bubice, brate. Bubic. Nini... Ajde, stvari, evo, poslednja partija za cijelo ljudi. Igram sa Dimom, prelazim na drugi account da pozdravim sve i da dodam Eldere koji je ušao nov i to je to za večeras. A gdje prešli stvar koji su ljudi gledati, normalno mi je boj. Šta bre? Tri su ljudi gledati, ti prešli neš live si, ljudi. Moram da idem, šta da ti kažem, nisam jako ti, vidi. Imam obavez za neke. Ili da uči, ono vaš, što da učiš? A laže bre. Ko laže? A ti laš. Ja da učim to posto, pa znam ga ja. Ovde... Učit ćeš da... Nikom videlo za života. Bude u glupi, to pažno te uči. Mora ovde neko i da uči. Pukla mi cijela kost. Kaito, brate, gde si do sad bio? A sam nosi sve do zore pio. Sve si pare pozdravio. Kaka akcija ovo bila. Ajde ljudi, ajde da odigram onda još koju, ajde kad si. Evo, Boki me smara. Zato što ne radi ništa u životu, zajebava se pa onda mene smara. E, znaš, kad sam te Dodo bio na ovaj, tole, na ovaj... Facebook nisam mogu obrati glas, a lik onda spoj. Ne liči na sebe bre, ne liči, to je stari Morso. Nisam mogu glas i lik, da, ti, nisam mogu glas i lik da ti spojim. Jel me dobar novi logo, opa, lep logo. Ne zvučiš tako. Tako zvučim. Opa. Zvučiš, znate, ko da furaš bar bradu. Gde je Boki brada? Evo ga, evo kule jedne, bravo bre, Dimo, tako je bre, uzeli smo kulicu. Ženiče moje, kad sam ti to glasio, ti stari. Jao, vidi ovo što smo učinili. Šta učini crni gavrane? Šta učini crni gavrane, gavrane? Vidiš da draga varame, varame. Idemo! Šta kaže, ode kula, ode njihova kula, naša ne. I pozdrav veliki za... Pozdrav veliki za Mariju. Tako je. Zvajnu devojku.
Ne, on sad, tuti, tuti, tuti. Nemoj tako, Boki, stvarno nije u redu. Samo malo letni tjuriš, što nam ti bilo uhapniš ti jebos. E, te kako nije u redu. U lajvu me vređa čovjek, stvarno nije u redu. Dobro, to je poenta, tako je poenta te vređa, ako niko to neće čuti. Kad te budu uhapsili najbos. Crnci te karaju, crnci te karaju. Ja, vidi ovo! Kreš. Tako je bre, dve! Idemo! Zgodio sam njega matore, znaš. Nisam čuo, zmaje se mnogo dere. Zgodio sam njega matore. Zgodio sam 14-15, 14-15-16. Ajde, čao, Boki, ne znam. Da. Zlav, mogu ja 2v2, dosta za večeras, ljudi, nastavljamo, igrat ćemo sutra, preko sutra. Pozdrav za Mariju, zvajno, devojčicu. Nemoj bre, Boki, stvarno nije red. Mislim, pozdrav za Mariju, ali... Skreš, pozdravi ti Mariju, zvajno, devojčicu. Pozdrav za Mariju, zvajno, devojčicu. Tako je. Vidiš što sam sad ušao zbog tebe na pogrešan kanal. Ušao sam čoveku, čiji je ovo nalog, nemam pojma, neki desi. E, zvonio se, znači da je to istina, zvonio se, ej. Nemoj ti stvarno, nije... A čekaj, koje ono godište? Pa 2001. Drugo. Beži bre, Boki, beži, šta kaže? Samo malo leti se juriš, stran te bilo. Nemoj da me prozivaš. Evo ga Mricki, izašao spana. Našao je na velikom odmoru dok je igrao Last. Promeni naslov, Clash Royale, znaš, promeni naslov. Mricki, nema na ovom drugom akauntu, može da budeš Elder. Evo ga Rastaman69, čekaj njemu damo promote. Koji je još ušao, pozdrav za sve, evo da doniramo Đuri. Sad ja sad vam nema, kako vam beše li policija prijavi? Zove policiju tamo prijavi zlaju. Zavodi maloletnice. Tako je. Ja ti ospitno možda zaglaviš. Ajde beži bre mentolu jedan. Ja ti kažem. Ubica maloletnice. Čovječe ti imaš 21 godinu. Pozdrav veliki za Emira Karkelju. Ajde dobro menjamo temu. Nemo ti neće stvarno ni u redu ovako me prozivaju. A šta ti kažem? Namerno, ova dvojica se urotila protiv mene. Zašto me tole zvao, već? A namerno sam da prozivaju. Jo, džubri. Ajmo ljudi, znači, ko nema klan, nije ušao klan, neka dođu zla Bormi 2, nastavljamo s live-om, skupit ćemo 50 ljudi. Tako je. E. Čekaj, vidimo. Mateja, koliko ima Mateja, evo. Jel je znao, nemaš Goblin Gang na ovo? Nemam na ovom drugom. Nema, znači to je to. Mateja. Ale, jesi primetio da Zlaja kada priča na live, on digne svoj glas jedno 30 decibela iznad. Pa da. A znaš što vi čovjek? Zlabo, na ovom CO 300 kruna ću skupiti, važi Mirički. Samo cepaj. Sad se trudi malo da spusti, znaš. Ali ne idemo. Kaže, hvala svima. Uz dve rečenice se vrati. Smem ući u klan Zlobor mi 2800 trofeja, Sparky Smash. Naravno. Naravno, ajmo, evo, slobodna su mesta, dođi. Ali samo ko je Sparky. Pozdrav za PVT, molea. Pozdrav solo. Pozdrav solo, vidimo se, čujemo se. Završavamo, ljudi, za večeras 10:05. Moram da idem jedino s ostavim sa ova dva neradnika, ovde što su, ovde ovaj Skreši i ovaj... Ostaviti live, mi ćemo samo da pričamo, niko neće da igra, mi ćemo da pričamo. Ne molim te, bit ćeš uhapšen. Ko? Pa vrate, ostavi live da vidimo kad ti bane racije u gaju. Samo uleću, ajde, cap. Ljudi, to je bilo to. Pozdravljam vas sve. Pomeni neko zvane uhapšen. Čujemo se ljudi, nastavljamo s Clashom, znači sljedeći klip, napadamo Arenu 10, napravit ću novi dek, moramo da uđemo u Arenu 10. Joj, brate, napadaš tu Arenu 10, znači 5 dana.
A jebi ga, napada me svaki dan i neće samo gubiti. Ne, hoće da popusti lampu. Mjesec za na arenu 10, ali samo petkom, ono, CC igra. A jebi ga, šta se radi. To je bilo to, ljudi, pozdrav svima, ćao.